Ona je deo svojih studija provela u Norveškoj. Kratko je radila u Briselu u Evropskoj komisiji, bavila se i društvenim radom, radila za privatne firme, a danas se bavi organizacijom u firmi i događajima u zajednici. O tome kako je raditi tamo i ovde, koje su sličnosti, a koje razlike i šta se priča o Srbiji u kancelarijama Evropske komisije, razgovaram sa našom Nišlikom, Minom Stefanović. Mina, dobrodošla u studiju Južnih vesti. Hvala puno. Reci mi za početak, evo, kako je to studirati u Norveškoj i kako otići tamo? Studije u Norveškoj su bile deo mojih master studija i deo šeme koji je u tom trenutku imao Niški univerzitet sa Norveškim univerzitetom za nauku i tehnologiju u Trondheimu. Međutim, koliko sam ja upoznata, ta šema je prestala da postoji, ona je preneta, trebalo bi da je preneta na Beogradski univerzitet, tako da sada tu mogućnost imaju studenti Beogradskog univerziteta. Studije u Norveškoj su trajale, za mene, bila sam prolećni semestar, dakle, mojih master studija, i iskustvo je bilo značajno da jednostavno ekipa koja je išla tad, išla nas 15, dobili smo priliku da vidimo kako funkcioniše i norveški sistem studiranja. Norveški sistem je nekako mnogo praktičniji nego naš. Oni su u svoj sistem duboko integrisali i firme, tako da dok radite svoje seminarske radove i istraživačke radove, radite direktno sa predstavnicima kompanija. Mi smo čak imali mogućnost da budemo na brodu i na okeanu i da vidimo kako se prerađa losos, jer je tema našeg rada bila kako unaprediti poslovanje te kompanije u tom i tom aspektu. Tako da kažemo neki praktičan rad na terenu, nije samo teorijski, ili tako? To je ono što bih najviše istakla kao najveću razliku i kao nešto najznačajnije iz njihovog sistema obrazovanja, jer dok ste student već dobijete priliku da vidite gde biste potencijalno mogli da radite, kako taj rad u realnosti stvarno izgleda i kako ćete to znanje primeniti negde kad izađete sa fakulteta. Da, šta je potrebno jednom studentu, eto ti si studirala, da tako reći, ekonomiju, na ekonomskom fakultetu si bila, i recimo evo sad neki tvoj kolega gleda ovu našu emisiju i reši da proba da studira u Norveškoj ili bilo gde u Evropi, šta mu je potrebno od dokumentacije da bi uopšte otišao tamo i krenuo svoje studije? Ja bih recimo pomenula Erasmus Mundus master stipendije, koje su otvorene i za studente sa naših fakulteta i univerziteta. Ono što je neophodno jeste da postoji određeni stepen studija da je završen, da li su to 3 godine, 4 godine ili, ne znam, svih 5. Dobre ocene, jer su važne. Potrebne su 2 preporuke, minimum preporuke profesora. Ukoliko postoji neko radno iskustvo, to je svakako bonus i dobra želja i motivacija. Rokovi za master studije se otvaraju otprilike u ovom periodu, znači sad će krenuti oktobar, novembar, zatvaraju se januara, tako da ukoliko neko želi, to je jedna od opcija, način na koji može da se ode na studiju u inostranstvo. Samo ono najznačajnije pitanje je koliko sve to košta. Ja sam pomenula baš Erasmus Mundus zato što studije besplatne. Dakle, to je ono što je fond koji je izdvojila Evropska unija i koji zapravo služi za mobilnost studenata i to može da koristi i Srbija. Također bih pomenula još jednu opciju. U poslednje vreme treba istražiti sajt Niškog univerziteta i postoje pozivi s vremena na vreme i postoji saradnja recimo sa univerzitetima u Turskoj, sa univerzitetima, čini mi se da je bila u pitanju Poljska, razmene na par meseci, koje također su pokrivene pod programskom šemom koje finansira Evropska unija, tako da postoje te besplatne mogućnosti studija u inostranstvu. Samo je potrebno malo volje, malo skupljanje dokumentacije, prijava. Ako sam te dobro razumio, znači imamo Erasmus Mundus, to je podrška Evropske unije, tu je univerzitet, on pomaže studentima na neki način da odu i studiraju i deo svojih studija provedu u inostranstvu. Da li još neka državna institucija, resorno ministarstvo, možda fakulteti ponaosob, da li oni na neki način sarađuju sa studentima i omogućavaju im da odu i studiraju sa strane? Ja sam izdvojila Niški univerzitet kao neku centralnu tačku, jer oni su koordinator svih tih projekata koji postoje. Tako da, naravno, sa fakulteta obično upute na univerzitet, tako da rekla bih da je univerzitet ta neka centralna tačka gde bi studenti mogli da se raspituju. I nezavisno od svog fakulteta. Jasno. Nakon Norveške, koja nije deo Evropske unije, put te vodi u Brisel, u sedište Evropske unije. Tako. Kako?
Postoji još jedna mogućnost koja je otvorena za, ne samo za stanovnike država Evropske unije, već i za Srbiju, čak i za stanovnike cijelog svijeta. To je konkurs koji je otvoren dva puta godišnje i to je konkurs za praksu u Evropskoj komisiji koja traje 5 mjeseci. Tako da otvoren je za građane cijelog svijeta. S tim što najveći broj onih koji su tamo na praksi jeste iz zemalja Evropske unije. Ono što je lepo kod cijele te priče jeste što dobijete priliku da radite u jednoj od institucija Evropske komisije i da vidite direktno iznutra kako to funkcioniše, kako funkcioniše sistem, kako se donose odluke. Tako da svakako treba iskoristiti šansu i probati i prijaviti se ukoliko je to nešto oblast vašeg interesovanja. A da li je, evo, ti si došla iz zemlje koja, iz Srbije, koja nije deo Evropske unije, da li ljudima koji dolaze iz tih zemalja teže da se sa ljudima koji tamo već rade u klope i sarađuju i zbog nekih procedura i zakona koji se razlikuju, ili je to prosto sve onako dovedeno u neki red? U suštini to nije nikakav problem kad dođete tamo, zato što mi nismo članice Evropske unije, to bih istakla, kod nas je procedura malo komplikovanija nego za ljude koji dolaze iz zemalja Evropske unije. Nama je potrebna viza i boravišna dozvola, prolazimo lekarske preglede, što u suštini i nije bio nešto komplikovan proces, verovatno zato što belgijska ambasada dobije informaciju od Evropske komisije da ste primljeni na praksu. I onda nije uopšte toliko rigorozna niti duga procedura. Dobijanje vize je trajalo čitava 2 dana. Tako da to je prošlo jako lagano. Ali onda kada dođete u Brisel i krenete da pričate sa kolegama koji su isto kao i vi na praksi, kod njih je, ja sam samo došao. I onda vidite tu lepotu Evropske unije, ono što ona pruža, da jednostavno samo pređete iz jedne zemlje u drugu, preselite se i nije to nikakva velika procedura kao kod nas. Da. Pretpostavljam da je i Facebook priča o toj organizaciji rada, ali i organizaciji života generalno, nakon završenog radnog vremena, da je to sve bilo, je tako, u sklopu cijele te priče, ili je to bilo na kandidatima da sami nađu smešta i hranu i tako da. Sve je bilo na nama. Mi smo dobili samo taj mesečni prihod, to nije u stvari ni plata jer nije praktično radno mesto ni stipendija. Znači imali smo taj mesečni prihod i sve je bilo na nama. Dakle, da pronađemo i smeštaj, da sredimo sve potrebne stvari oko boravišne dozvole tamo. Međutim, ni to nije komplikovana procedura zato što ova praksa traje jako dugo. Ovo je najstariji program praksi na svetu i postoji od 1960. godine. Tako da svake godine bude ukupno 1200 praktikanata godišnje u Evropskoj komisiji i postoji jako lepa organizacija i sajt gde možete naći sve informacije. Koji su sajtovi gde tražite smešta i kako komunicirate, šta je bitno da znate pre nego što rešite da se uselite tu i tu. Takođe procedure vezane za boravišnu dozvolu, gde se javljate, u kojim rokovima, šta vam je potrebno, tako da sve informacije su dostupne i zapravo nije komplikovano i nije veliki bauk zato što su bili neki dobri mladi ljudi koji su sve to sistematizovali za buduće generacije. Tamo si provela 5 mjeseci, je li tako? Tako je. I bila si u sektoru koji se bavi ekonomijom. Tako je, da. Da li se tamo govorilo o Srbiji uopšte, pa eto da konkretizujemo možda situaciju, da se konkretizujemo priču za tu ekonomsku situaciju u našoj zemlji i eventualno i saradnji sa Evropskom unijom i nekom mogućnošću za poboljšanje? Ok. Ja sam radila u agenciji za male i srednje preduzeća i cilj te agencije je bio, u stvari, ta agencija rukovodi programima kao što su Horizon 2020, COSME program i LIFE. Srbija može da bude i jeste korisnik tih programa, tako da, da, pominjala se Srbija u tom kontekstu. Čak sam, pošto sam ja radila na organizaciji treninga za ljude koji su članovi Evropske mreže za razvoj preduzetništva, čak sam upoznavala i ljude sa naših prostora koji rade na programima u Srbiji, pomažu preduzetnicima ovde da napišu dobre projekte koje će Evropska komisija kasnije odobriti i finansirati. Tako da iz tog ugla, da, pričalo se praktično o Srbiji, ali generalno svest i briga o Srbiji u Briselu mislim da nije na nekom jako visokom nivou. Oni imaju nekih svojih pitanja sad, tako da tu je, niko nema ništa protiv nas, nisam osetila ništa tog tipa. Da, postoje ti i u samoj Evropskoj komisiji, među funkcionerima i službenicima, naravno, postoje ti skeptici za proširenje Unije, da tako kažem, koji su protiv ulaska ne samo Srbije kao Srbije, nego uopšte i drugih nekih zemalja,
a ima i onih koji su posebno protiv tih zemalja, kako ih oni zovu, Zapadnog Balkana, jer su se već opekli nekim primjerima Bugarske i Rumunije pre svega. Da li taj skepticizam koji se tiče proširenja može da ima neku ključnu ulogu u pristupanju ili vremenu pristupanja Srbiji Evropskoj uniji? Nekako mi se čini da ono što je više ključno vezano za vrijeme koliko će proći dok Srbija ili ponovo otvore taj proces proširenja, jeste stabilizacija u samoj Evropskoj uniji, odnosno stabilizacija same unije. Više mi se čini da je to ključno i presudno nego evropski skepticizam. Kad kažemo stabilizacija, mislimo na ono što im se desilo nedavno, to je Brexit, odlazak Britanije iz Evropske zajednice. Tu su priče i sa Poljskom i možda Austrijom i tako, Mađarskom pre svega. Misliš da je to ključno, tako na što su oni sad fokusirani? Mislim da je to ključno, da prvo stabilizuju Uniju, pa će tek onda otvoriti i dalje proširenje, što je sasvim i logično na neki način. To se i vidi u Briselu, jer i dalje se po podnevnim satima se često organizuju različite događaje i debate i različite su teme i dalje se priča o Brexitu, kako će to uticati, kako će krenuti dalje koraci. Tako da mislim da im je to najveći fokus trenutno. Da. Kako su reagovali ljudi u Briselu na to da si ti iz Srbije i da li znaju za našu zemlju uopšte? Ne mislim sad konkretno na službenike u komisiji, nego generalno sa ljudima s kojima se sretala van posla, tako kažem. Da li uopšte znaju da je Srbija, da smo mi članica za ulazak u Evropsku uniju i tako dalje? Pa znaju, samo što, kažem, nekako mi ne deluje da im je to prioritet u njihovim životima. Naravno, znaju gde je Srbija, niko me nije pitao da li je to Sirija ili Siberija, znaju, tako da vide Srbiju tu, ali, kažem, ne debatuju nešto mnogo na tu temu. Da, često se čuje ovde kod nas da će Evropska unija pre nego što mi stignemo do nje, da se zapravo rasformira, da ne postoji. Tako kažem. Već smo pomenuli tu priču i sa Brexitom i sa nekim drugim zemljama. Koliko je to realno da se desi? Mislim, bila si u komisiji i pričala si sa ljudima koji tamo rade, videla si taj sistem kako funkcioniše, koliko je realno da to više ne postoji? Razlog zašto se ovo sad dešava, što Evropska unija na neki način slabi, ono što sam shvatila u periodu tamo i kroz razgovore sa ljudima, jeste što su sad došle nove generacije mladih ljudi. E sad, te nove generacije mladih ljudi su na neki način rođene sa privilegijama, a to je da nema fašističkih režima u njihovim zemljama, da su jednostavno slobodni da putuju i da se sele gde god žele, da rade u ovoj zemlji, pa se onda presele, studiraju u nekoj drugoj, pa se onda vrate, pređu, rade u nekoj trećoj. Starije generacije ljudi sa kojima sam pričala se i dalje sećaju, recimo moja koleginica iz kancelarije bila iz Španije, ona se i dalje seća tog režima koji je bio tamo i ona shvata Evropsku uniju kao nešto dobro i veliko. Mlađe generacije ljudi to još uvek, to nemaju i ne vide. Pitanje je da li će, neće moći da imaju to iskustvo starijih. I zbog toga Evropska komisija je krenula već sa nekim, i Evropski parlament, sa nekim inicijativama. Naprimjer, jedna od inicijativa jeste da svaka mlada osoba koja pripada zemljama, članicama Evropske unije, koja je rođena tamo, da za svoj 18. rođendan dobije besplatnu Interrail kartu. Da može da mjesec dana putuje Evropom i da je to apsolutno ništa ne košta. Kako bi jednostavno ojačali svest mladih ljudi koliko je lako putovati, kako bi ojačali svest mladih ljudi zašto je to, da postoji ta različitost i da je bitna i kako bi jednostavno ojačali na taj način Evropsku uniju. Takođe, inicijative koje postoje tiču se i otvaranja muzeja. Recimo, 9. maja je otvoren muzej Kuće evropske istorije, koji je potpuno besplatno za sve. Tako je, simbolično. Koji je potpuno otvoren za sve i on prikazuje cijelu istoriju nastanka Evrope, dakle od grčkih polisa pa sve do današnjih dana i priča je ostala otvorena. Dakle, nisu zatvorili muzej i završili, kao desio se Brexit, ali ostavili su otvorenu priču jer će
naravno nove generacije pisati dalje istoriju. Takođe, u tom muzeju, izvim što se prekinu, mislim da je i Fića tamo. Tako je, i Fića je tamo. U muzeju i Fića, u muzeju su i neki posteri Ja Terveza iz 50. neke godine i Letovi do Pariza i tako dalje. Jeste, tamo je i mali beli Fića, istog takvog imamo i deka identičnog. I onda, eto, to je kod mene podstaklo nešto kao, ok, emocije, setila sam se, to je i neka moja istorija između ostalog. Mi jesmo deo Evrope, to je ono što stalno, mi jesmo deo Evrope i tačka, Evropska unija je jedna tvorevina i tu je. Sad, da li ćemo mi ući ili ne, ali mi delimo istu istoriju, geografija je ista, to je taj evropski kontinent i mislim da to treba isto malo više naglašavati. Tako da to je bilo ono što su oni ciljeli, verovatno, sa tim muzejem, da jednostavno i kod mladih ljudi probude to zajedništvo. Evo, pošto smo došli do samog kraja, da li ti Srbiju vidiš u Evropskoj uniji i možda je to neka tvoja prognoza kada? Da, ja vidim Srbiju u Evropskoj uniji, ali za prognozu zaista, zaista nisam sigurna. Ono što bih samo naglasila i što je, čini mi se, važno, to su te neke male razlike, ali jako značajne između ljudi koji su, recimo, u zapadnoj Evropi, ljudi kojima sam ja bila okružena i ljudi ovdje, to je ta neka lična odgovornost i zajedništvo. Mi to još uvek ne osjećamo u dovoljnoj meri. Kada budemo imali ličnu odgovornost i za svoj život i za posao koji radimo, pa i za taj izbor i za želju za ulazak u Evropsku uniju i to zajedništvo, ja mislim da će taj proces teći brže, barem što se nas tiče, ako ne pričamo o spoljno političkim faktima. Ali pre svega mora država brže, pa ćemo onda i mi sa njom. Tako je. Hvala ti na gostovanju. Hvala puno vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.